Daniel sagt, dann müsste sie sogar noch vor der Folie ansetzen. So. Ja, das macht das jetzt schon wieder gelassen. Nein. Hat ja noch nicht drauf, wo nie nicht verbessert. Da war die noch nie dann. Nein. Je prilikom glasanja važan politički program koji stranke neće? Mislim, važan je to i najvažnije, prema tome glasan to je. Da. Koliko si upoznat sa političkim programima kandidata za koje glasanje? 10. Da li te očekli mjesto se dobio neko? Dobio sam broj Pustiću. Ja mislim da. No, i da li podržaš odluku pojedin političkih stranka da bojiš te izbore? Pa ne. Ne. Treba se izađi. Hvala. Ništa. Vidimo se. Vidimo se, čao.